Šta si ti ovde? Znaš ti ono livače pored puta, nema ja tu mnogo, 10 are, ali mi se međašimo sa krivošijama, a njina baba, Razumenko gotovostva, odbija rano, brzo će baci kašiku. Ona je tu njivu nasledila od njojnoga nakončeta po čevoj liniji, njiva ki dukat, 6 are, dugme da baciš ima da nikne, ali oni pozvali pisara iz suda kući, ništa se ne zna, pa ja sam došao da vidim. Šta da vidiš? Pa baba Razumenko ima je persa rod rođeni. Pa baba moja persa bila Maćija, deda Stanojlu što je po pravu u Albanije. Ali ja sam u stvari došao da vidim... Šta da vidiš, bre? Pa, gde je moj moped? Kak je tvoj moped, bre? Kako da vidiš? Kako da vidim? Pa imam karton. Kad me prozovu, ja uđem i ova antilopa mi sve kaže. Kako ti kaže? Šta ti kaže? Kako šta mi... Pa ljudi, vi ne znate, ona proročica, antilopa, sve zna šta je bilo i šta će da bide. Pa ne možda da se neko izgubi, ona ti odmah kaže di je. Bre, gde vi živite, ljudi? Pola se, bre, Sad čekajte, vi kad tu, sad će da pojavljivali sredimo na tu stvar. televizor.